Uf. Znači, salami. Da, salami, salami. I samo neka bude, molim te, samo malo reši. Izvinjam se. Da. Ej, ne moraš ulaziti gore. Nemoj ići na ulaz. Odmah možeš ovdje na prozor da nam doneseš. Da, tu mi donesi. Da. Pa šta ćeš ulaziti? To ti ovaj... Ma jedini ti se taj prozor vidi sa parkinga. E, hvala. Platio sam sve online. Tako je. E, hvala, čao, vidimo se. E, samo još da prosledim. Šta salami? Ma picu uzao od ovih preko, naručio picu. Pa rekao da ne ulazi. Šta će sad tamo dok portir, ovaj, Miloš, dok uzme ličnu kartu, vamo tamo. A moram, imam, krenuo sam neke nove treninge, to su kao neke kondicije, strašno su jaki. Tako da mogu, rekao mi je trener, znači mogu se počasti malo ugljenim hidratima ranije. Da. E, samo sekund, izvinjam se. Dobro. Jednu picu. Šta? Jednu? Da, jednu. Znači, Mladen Delić, delimo. Jel? Molim? Znači, podala. Morat ćemo da podelimo tu picu. Aha, pa sad kad smo išli na kafu, pre 10 minuta, zar se nismo sreli ispred kantine, a vi, torbica, idete na doručak. Jo, pomislim... Ko da ne znaš da u kantini nema ništa da, posle 11. Šta sam pojao? Na šta sam pojao? Jednu malu viršlu, evo ovoliko. Znaš one male viršle? Dečije. Dečiju viršlu. Eto, dečiju viršlu sam pojao. Da. Tako da, mislim, bravo. Dobro ću za picu. Dobro razmišljaš. Dobro, ništa, ajde. Pa, dobro, podelit ću. Pa, mi nije baš dobro. Šta ćeš? Što? Pa nismo ti i ja sami ovdje, ima tu i Bosanac. Ti znaš kakav je on, kad se navali na nešto. U trešnje. Sećaš se trešnje, koliko je to trešnje? 7 kila trešenja po izgajbe. Moram nešto smisliti da ga se otarasim, ali ne brini, jel? Mala je pizza. Pizza! Jedamo pizzu, jel? Pa ja sam mislio da jedem. Krenuo sam na neke te nove treninge, stvarno strašno su ono naporni, pa mi baš... A sad niste vi jeli sada? Mislim, evo i vi tamo dole. Tvoja, Boškić, nešto. Ono đačku pašteticu na okraj, ako nešto je ostao. Ma nije što pitanje koliko ti ima mesa uopšte. Ej, zvao me Ličina, Ličke. Da? Traži tebe, Ličke. Naš Ličke. Kaže da ješ kod njegovu kancelariju da ti priča kako je bilo veće Erveničana. Neki Erveničana u Pazovi. Aha. Staroj, ili novoj, šta je? Znam. Nema potrebe. Slali su mi na Viber cijele večeri slike sa večeri. Bio mi ili Delija, bilo super. Znači, nećeš ići tamo? Kod Ličketa. Šta, nemam što reći. Ovo, dobro. Idem ja u ovo klozet. Idem ja u ovaj klozet. Piškiću. Dobro. Neću dugo ostaviti. Sad ću ja se vratiti. Misliš da će samo piškat? Šta? Joj, sine, kako potjera kad požderaš cijelo pakovanje viršli i kesu majoneza. Možeš mi staditi ovaj toga, razumiješ? A meni stalno govorio ti, ti si utekao iz gladi, ne znaš, ti samo žderaš. Ajde, gdje mu stane to? Ne znam gdje mu stane. Ali, Dragane, stvarno, ovaj trening, znači, da vidite, ovo je, znači, za ono Ironmana se spremam i sve to, znači, stvarno mi treba snage, znači, moram, rekao mi trener, obilno. Tako je, a ti ne moš računati na njega, on kad se ostrvi, razumiješ ti, ko zna šta će ti ostati. A i pjesa nije deljiva na tri geometrijske, razumiješ? Ajde, ako ćemo sad već da pričamo, jeste, ako je u Mercedes, podeliš krug, bit će mi te da... Šta? Ne ide tako. Pa ja sam radio, mene teta kod, ja prvi put kad sam bio u Njemačkoj, odmah po srednje škole u Mjehenu, jer mene teta kod poslije kod jednog čovjeka iz Torino, razumijem? Kaže se Torino, italijanski grad, Torino, pizzerija. Iz Torino, brate, tu kod ledinaca, neki Mile. I Mile, on pravio sve, ali ja sam ono raznosio i pomagao i sjekao, razumiješ ti? I on kaže, on me naučio, na četiri prvo, i onda okreneš u šreh, i onda još na četiri, imaš 8 komada, imaš iz jedne pice. Razumiješ ti? Znači, pizza 8 podijeljeno sa 3 je 2, zar, to je 5, 6, u decimala, razumiješ ti? Na kraju uvijek nekom fali parče pice. Pizza?
Ali stigla? Nije stigla još. Aj, molim vas, ljudi, daj da se urazumimo, pričamo normalno. Doručkovali ste pre 15 minuta. Aj, šta sam ja? Šta sam ja? Ja da sam pojao tri paštete i pola kile leba, dva četvrtine i onaj jogurt ovoliki za stomak, ja sigurno ne mogu ni da zinem. A ti si još tu? 125 grama, razumiješ. Čuj, 125 grama. A ja da sam pojao pakovanje viršle sa sve najlonom i kesom majoneza, ne bi ziniti mogao. Evo, ovdje po... Dobre, ajde, izdelit ćemo nekako. Evo, ja ću uzeti dva parčeta, mislim... Ono, ako je sad stiglo od toga, ja ste gladni, ako ste gladni, gladni, daj operem ruke i... Ajde više. Koliko je glupa. Pa jedna pizza nije deljiva uopšte. Šta, kako ćeš podeliti jednu pizzu na tri? Nikako, znam, Žako. Pa šta će njemu stati? Šta će njemu stati? Sad se on toliko navrzao na tu pizzu. Pogledaj, u zadnje vrijeme, deboko, brav, podbog. Bog ima Groniku, kuda mu je oluče? Samo ne znam što da radim. Mislit ću ja nešto, ali mislim, moraš igrati u mom timu, moraš me pratiti ono što ja kažem, znaš, samo igraj. No ne brni, Đok, što god treba to. Pa da mislim da imam rješenje. Da, jeste direktore, evo tu je. Da, da, sad baš ulazi. Važi, naravno, sve ćemo mu preneti. Javić, ne, doće odmah. Važi, direktore, pozdravite vašu mamu. Prijetno. Šta? Moraš gore, čestitam ti. Bravo, Baški. Ne, svaka tebi čast. Što god, ako nešto, ti to si zaslužio. Šta se dešava? Da ti nisi? A dobro, nije njemu niko javio. Nova šta? Je sistematizacija. Da, treba. Nova sistematizacija. Da. Moraš u HR. Moraš u HR da ideš, zato što si prebačen gore. Gore, nisi više dolje nego gore, jer je Radica je... Radica Rošo ide u penziju. Radica Rošo on ide... On je mali! Mali u titel vraćaš. Ti ideš nazad, ti ideš gore, ti si savjetnik. Pa čekaj, ne zajebavate, sad stani, nemojte me lažete, molim vas za ove stvari. Ovo nije stvar za zajebanciju uopšte. Nema oko ovih stvari za zajebancije, razumiješ. Najbolje da odmah odeš kući da doneseš diplome, imaš ti diplome neke. Imam sve ti... Sve diplome da pokupiš od kuće da doneseš prvo što u glave nekog drugog. Znaš kako to danas je? Mislim, važno ima ako imaš taj master i to. Prijatelji! Jel imaš master i to? Imam sve... Obavezno donesi. Ajde, uzbunio sam se. Ajde, pisat ćemo se, valjda je. Ajde, zaplacina. Znaš šta, brinem se malo. Ovo je sve lakše i lakše postalo. Strašno. Moment, goli smo. E, hvala ti, momak. Imaš ti nešto sitno? Čekaj. Evo, momak, odvedi devojčicu negde na piće i tako nešto. Počasti je. Čekaj, idem da proverim. To je to. Evo, viš šta vam uzme. A? Nije ni porodična. Daj mi reko, matiš. Uzet ću ja dva. I hladna stigla. Uzet dva. Ja nisam nešto gladan. Nije neka pizza.